sljedeće nedelje na sajmu takozvanoj biznis bazi. To je u stvari sajam lokalne samouprave i preduzetništva i tamo će biti naš stand u sali 2, u hali 2 u centralnom delu i tu će moći svi iz cele Srbije i šire da vide naše proizvode, da probaju našu domaću kuhinju, da probaju rakiju i eto, da se vidimo, da se družimo. To je znači što se lokalne samouprave tiče, prvi naredni korac i posle Gordija. Odmah sledeće. Da li je to dovoljno da se ide na takav način od prilike do prilike ili treba nešto više uraditi da bi se jedan proizvod promovisao u brend? U svakom slučaju treba više raditi na tome. Taj put je dosta dugačak i komplikovan, ali za početak je i ovo dovoljno. Nadamo se da će naredna godina nama doneti i Gurdu kao brend. Inače, vi ste ovde bili kao učesnik. Da. Čime ste se predstavili? Ja sam se predstavio domaćom gurdom sa sitno seckanom paprikom, svežom, i domaćom rakijom, šljivovicom.